Najlepši mostovi kulture dešavaju se ovde, ispred Dvorske crkve Kneza Lazara, i zato će starešina hrama, prijatelj bašte, otac Željko Marković, da nam predstavi svoje i naše zajedničke goste. Hvala vam, oči, i blagoslovite. Bog blagoslovi i dobrodošli. Imamo neobičnu radost i čast da su nam stigli gosti iz Poljske, iz grada Ljubljina. To je kamerni hor Sakrum. I oni su, evo, ovom prilikom došli kod nas ovde u posetu, obilaze naše crkve i manastiri, učinili su nam tu radost i sreću da posete i našu crkvu Lazaricu i naš grad Kruševac. I sinoć smo imali druženje ovde u crkvi Lazarici, oni su pevali, upoznali smo ih nešto sa našim gradom, sa našom istorijom, sa našom predivnom crkvom Lazaricom, i oni su, evo, zaželeli na ovaj način da se predstave nama. Vaši utisci u našoj Srbiji i u našem gradu Kruševcu, i da li ovde možda malo bolje zvučite, bolje pevate u Kruševcu, u Lazarici? Tak, dobar dan, drago nam je što smo dobili ovde i što smo imali mogućnost pevati ovde. Ste prvi put u Kruševcu? Ni, znači u Kruševcu da, ali u Srbiju nije ovaj moj prvi put. 15. 16. može. Koliko članova ima hor i šta pevate? V huže. V huže razem jest około 20 osób. O chóru je više manje 20 pevača. Jesteśmy dzisiaj reprezentacją naszego chóru i reprezentacją naszego miasta. Sad smo kao reprezentacija našeg chóru i našeg grada. Śpiewamy muzykę cerkiewną. Śpiewamy prawosławne pesmy. Śpiewamy muzykę różnych tradycji wyznaniowych. Rozlicznych religijnych tradycji. A dzisiaj też polską. Sad isto i polska muzyka. Zapiewamy dwie pesmy. Jedno to czybiti zadostojnik preobrażenia gospodnia. I druga... Co my jeszcze mamy? Światej Boże. Światej Boże, da. Kultura i tradicija to su dvije bitne stvari, zato što je ovaj fundament države. Jesu Kruševljani dobri domaćini? Da, stvarno, najbolji u svijetu.